Dolazila Fatina rodica Hasna, čak iz Kanade nije tišala, pa nam priča. Kad smo mi tek došli u Kanadu, tamo niko nije znao šta je pit. Naš Keno tek pošao u školu, jednom dođe, kaže, mama napravi pitu, sutra svako mora donijeti nešto iz svoje zemlje. U ranu zoru ustanem da napravim pitu i vrelu odnesem u školu. Trudim se da jufka bude što tanja, da je savijem, da sva bude jednaka, da se što je moguće bolje ispeče. Izvadim je iz redne, a ona ko na suncu pečena, ne može biti bolja. Premažem je puterom, izražem na jednake komade, mirim sve centimetru. Jednu tepsiju na jedan kuk, drugu na drugi, sva sretna u školu. Pokrila je folijom, a foliju izbušila da se ne potpari, da bude lijepa, harskava. Miriše ona pita, sva se škola uzmirisala. Predam je učiteljci, poredaše se stolovi, donese se hrana, ne ima šta ne ima. Sve osim moje pite. Obiđemo oko stolova jednom, drugi put, pite nema. Dijete me pita, mama, gdje je naša pita? Ja ne znam šta da mu kažem, već mi oči pune suza. Mislim se, sigurno im se nije svidjela ili nešto nije u redu, pa su je bacili. Šta ja znam njihove običaje, tuđa je to zemlje. Pokupim dijete i kuće. Grlo mi se steglo, ne mogu da govorim. Danima samo mislim opiti. Stid me da čovjeku kažem, a kamol nekom drugom. Dođe Keno jednom iz škole i nosi moje tepsije prazne. Kaže, mama, sve su ti pojeli učitelji, nastavnici, nisu je ni iznosili koliko im je bila dobra. Sutra ujutru napravim ja ponovo pitu pa u školu, pravo u zbornicu. Stavim na sto pitu i preko vrata. Trči učiteljca za mnom, thank you, a mene smije spopo, opet mi oči pune suza od dragosti. Sad u Kanadi možeš kupiti pitu na svakom ćošku, ali iako je prave naši ljudi, nije ni nalik na ovu našu baš čaršijsku. Thank you.